Što se tiče trenutno stanje sa nabavkom mazuta, to sve teče bez ikakvih problema. Mi avansno uplaćujemo određene količine, nama cisterne stižu u grejnoj sezoni svakog dana. Nismo imali daleko, bilo jedan dan pauze. Nikakvih problema, da, nemamo. Čak kad je bilo hladno, radili ste non stop, da. Da, nikakvih problema sa snabdevanjem nemamo, niti sa servisiranjem naših obaveza prema NIS-u, kada je u pitanju snabdevanje, i sa te strane naši korisnici mogu da budu potpuno mirni. Kada ste pomenuli da je ranije bilo problema, jeste, tako je, ali su ti problemi rešavani u saradnji sa gradskom upravom, da, sa gradonačelnikom, u saradnji sa robnim rezervama. Jeste izašli na nulu to ili niste još? Reprogram smo sklopili sa Republičkom direkcijom za robne rezerve, da, da dug koji je nastao u tom prethodnom periodu koji ste vi pomenuli, produžili smo vraćanje tog duga na 2020. godinu. Uodiš. Tako da je to nama vrlo pomoglo. Nije vam džak na leđima. Da se relaksiramo što se tiče tog vraćanja, a što se tiče pomoći lokalne samouprave, mi smo dobili 10 miliona subvenciju da bismo završili upravo ove stvari koje nismo mogli sami da servisiramo isto plane. Kako je saradnja sa školama? Koje škole grejete? Tu planirate da se proširite? Trenutno grejemo ekonomsku školu, tehničku školu. Da, oni su vam na putu. Oni su nam na putu i tu imamo toplovode. Grejemo školu Mladost, oni su naši novi korisnici, i grejemo gimnaziju. Što se tiče svih ostalih škola, oni nam nisu na putu toplovoda, da, a svi znamo i u poslednje vreme je to trend da su škola, sada ispravite me ako grešim, 8. septembar, Sveti Sava, da, oni su zajedno, Mladost, da, Prvomajski cvet. I, tako je, da su oni dobili kotlove na biomasu, da, odnosno sečku, da, i da sada imaju to sopstveno grejanje koje je u potpunosti sa, dobre, ovim novim trendovima. Evo šta sam uvek želeo da, to sam pitao ponekad i prethodnika vašeg, što nije bitno. Šta je sa nama običnim smrtnicima što ne stanujemo u stambenim zgradama? Ja sam recimo u ulici, što nije bitno, Dimitrija Tucevića. Hoćete li jednog dana krenuti i do nas malih, da tako kažemo, ne samo u stambenim zgrada, pretpostavljam da i vi živite u kući. Hoćete li osvajati te prostore? Tako je, to su naši dugoročni planovi. I razmišljamo već o tome i mogu da kažem da već i radimo na tome u smislu da analiziramo... To je bio krupan zadatak. Tako je, u smislu da analiziramo mogućnosti pružanja najpre naše toplovodne mreže i na kraju krajeva i anketiranje korisnika da vidimo koje, da, su njihove potrebe i da li se isplati investirati u tako nešto. I koji bi iznosi bili da se to radi? Preliminarno smo sa kolegama razgovarali na ovu temu. Znači razmišljate o tome? Razmišljamo o tome. Razgovarali smo na ovu temu i mišljenje većine je da kada bi smo, a radit ćemo na tome u svakom slučaju, mišljenje većine nas je da bismo trebali da taj priključak famozni za grejanje, za centralno grejanje, da omogućimo korisnicima da to bude besplatno. Odnosno, da mi to finansiramo, a da se korisnici svojim priključivanjem na grejanje gradske toplane, da na taj način proširimo i naš konzum i da na taj način proširimo prihode. I da ukoristi vama i nama. Velika investicija je u pitanju, da se dogovorimo, to je velika investicija, u pitanju nije skora budućnost, ali nije ni tako daleka. Da.